završili. Mislim, rodimo se kao ljudi, a umremo kao psi. Zašto u Nišu ni jedna bolnica nije radila za stanovnike, za građanstvo? Niš koji ima preko 300.000 stanovnika i okolina, ko zna koliko je to da nije ostajala bolnica gde bi moglo da se ode? Pitanje ko je u državi zakazao? Da vojna bolnica bude prazna. On leži. To je pa tek jedan udarac neviđeni. U istoj sobi leži moj suprug i leži vojni osiguranik. Njemu će to da se radi, a moj suprug mora da izađe iz bolnice. Pa to je neviđeno nešto, neviđeno. Obzirom na trenutnu epidemiološku situaciju i nemogućnost pružanja usluga civilnim osiguranicima, pacijent se upućuje na urgentni klinički centar Niš radi daljeg lečenja. To je vojna bolnica dala i to bi trebalo komplet ovako da izađe. Pa neka mi se kaže da neće moći da se izleči, a da znate je bio lečen, ali nije bio lečen. I na kraju 8. maja umro.